Tabara. Popović. Nicojević. Ovako izgleda svaki radni dan Slađana Stanojevića, profesora fizičkog vaspitanja iz Zaječara. Dnevnik, lopta, njegovi gimnazijalci. Slađan je omiljen među đacima, mada oni do skoro nisu znali šta je u stvari njegova pasija i neostvarena želja. Čim završi s obavezama u školi, Slađan se posvećuje slikarstvu, a neke od slika poklonio je gimnaziji. Ne čudimo, on je ovako dosta onako zanimljivo. Ne deluje ovako kao umetnik, ali vidi se s vremena na vreme ispoljava te osobine. Ne izgleda kao neko ko je umetnička duša. Slađan je od malena volao da crta i pokušao je da upiše likovnu akademiju. I nisu me primili kad sam došao da podignem radove, pošto smo 10 rada od kuće slali. Da li je profesor ili neki asistent, rekli su mi da pokušam iduće godine, eto da nisam imao sreće i da kao imam već izgrađen stil. Sledeće godine Slađan je već studirao DIF, ali četkicu i boje nije ostavio. Danas oslikava zidove svoje zgrade. Tako je na trećem spratu osvanuo pejzaž iz prirode, malo dalje slike iz džungle, a tu je i beli anđeo. Ne toliko što su prljavi zidovi, nego mi je bilo dosadno pre 2 godine. Pogotovo za vreme zimskog raspusta. Pa mi je pala ideja da uradim neku sliku čisto radi probe. Prvo sam koristio Maxi Pol i tempere sam imao, stare neke. Pa sam onda se setio da postoje i ovi toneri, pa sam onda kupio toner. Da bi nešto naslikao, profesor prvo opere i pripremi zid, a onda dolaze na red finese. U njegovoj zgradi sada se ne koristi lift, jer se nikada ne zna šta će osvanuti na zidu. Pošto sam ja lovac, ja sam prvo ovo video, nema merdeljine. Rekao, kako ću komšija da se popne? Kaže, nije to gotovo, tek ima da se to... I stvarno ovo je lepota jedna. On bi trebao da proširi sad malo, da krenu od prizemlja prema spratu gore. Lepo je, kaže profesor, što su i deca poželala da nešto nacrtaju i što poštuju njegov rad pa ne švrljaju po zidovima. Čak su neke devojčice ukrasile svoj sprat. Što se profesora tiče, njega će izgleda naslediti 4-godišnja Una, njegova unuka. Ona mu je zadala novi zadatak. Volao bi da nacrta lift i sneg i nas. I Anju i mamu i tata. Profesor se nada da će biti para da se oslikaju svi zidovi u njegovoj zgradi, a do tada on je heroj svoje škole i naselja, jer ovaj čovek može bar na trenutak da ulepša svakodnevicu, koja nema baš uvek tako vedre boje i teme kao njegove slike.